tiho, tiho, tiho. Tiho, tiho, rečeno je sve za govornicom. Sve je rečeno za govornicom. U redu, imate, gospodine, gospodin Bulj, molim vas, napustite sjednicu. Ja govorim javno. Ja ulazim samo u vaš, u vašu metodu rada. Da kočite razvoj grada Sinja, sramote. Pa šta hoćete da vam reći? Mladi, zbog vas odlazi, zbog vas. Šta hoćete da ja... Sidite tu, od 12 glasova. Hoće da vam ja kažem što mislim, to je stvar odgoja, okej? Da govorite kad trebate govoriti, da šutite kad trebate šutite u ovoj, u ovoj sabornici. Ova sabornica niste vi. Ova sabornica niste vi, ste čuli?